I pozvori, i u današnjem klipu pravimo 5 konfiguracija od 500 € pa naviše. E sad, u suštini ovo nije 5 konfiguracija nego jedna sa 5 različitih grafičkih kartica. Zašto? Pa zato što ono što je novo izašlo su upravo grafičke kartice. Što se tiče konfiguracije, uzeli smo nešto što je novo, što ćete moći kasnije da upgradeujete, a ipak je jako dobro za sve najnovije igrice, tako da procesor nikako neće biti bottleneck za bilo koje od ovih grafičkih kartica. Biramo Asus ploču, ovo je jedan od najjeftinijih modela koji ima podršku za DDR4, tako da uštedeli smo malo na ploči, ali to ne znači da je ploča nekvalitetna. Dakle, na ovu ploču dobijete 3 godine garancije, kao i onu za koju biste dali 20.000. Ono što ovdje ima, recimo, slabije, je naravno mogućnost za overclock. To je neka, da kažemo, najbitnija komponenta koja gubite. Također gubite i mogućnost, recimo, SLI-a ili Crossfire-a, pošto imate jedan PCI Express slot. Ali sve ono ostalo što nam je potrebno, sve te osnove su tu, tako da će biti jako solidna ploča za ovaj build. Idemo dalje, sljedeći je i3 procesor 6100, dakle najnovija generacija Intel procesora. Jako dobro se pokazao ovaj procesor za gaming. Ono što mnoge buni je šta je ovaj 2, 3, koliko jezgara ima, znači 2 fizička jezgra, međutim ima hyperthreading tako da ga Windows vidi kao četvorojezgarni procesor. Inače ima stvarno dobre performanse, dosta je bolji u mnogim igricama koje zavise više od procesora, recimo od nekih AMD modela, čak je bolji od šestojezgarnih AMD procesora u igricama, tako da sa te strane jako solidan procesor. Ono što sam rekao i na početku, ovo je jako solidan build jer možete posle da uzmete i 5, možete čak i 7, samo eto nećete moći one modele sa overclockom, odnosno moći ćete, ali nećete moći da overclockujete. Tako da u svakom slučaju jako solidan procesor za početak, neće sigurno biti bottleneck u ovoj konfiguraciji. Što se tiče AMD-a, dakle pravit ću AMD konfiguracije sigurno, ali neću sada dok ne izađe Zen, mislim da je stvarno trenutno malo glupo praviti sa procesorima koji su stariji 3-4 godine. To u tech svetu baš i nije toliko često da imate nešto toliko staro da se i dalje prodaje. Tako da čekamo Zen i onda pravimo sve, sigurno će tu biti sklapanje računara sa Zenom i sve i svašta. Tako da za AMD čekamo Zen. Uzimamo što se rama tiče 8 GB rama, ovo je G.Skill, vi možete da birate bilo koji. Na 2400 MHz je dosta jeftin RAM trenutno. Što se tiče kućišta, AV kućišta, odnosno Alexander Weiss, jako solidna kućišta. Dakle, ja imam ovo kućište, ovo su jedno od best buy kućišta. Lep dizajn, znači podsjećaju nas skuplje, da kažem malo i kradu dizajn, ali stvarno su dobri, imaju dosta opcija, dolaze sa kulačićima vrlo često i tako dalje. Što se tiče grafičkih kartica, odlični su, znači ja sam kupio 20 €, moje kućište je bilo, mogu da stanu grafičke do 30 cm, što su one najveće. Što se tiče napajanja, ponovo LC Power 600, zašto? Jednostavno, sve ove grafičke kartice su sad energetski efikasnije, dakle manje struje troše, što znači da i ovo slabije napajanje može apsolutno da pokrene bilo koju od ovih kartica, tako da eto tu čak imamo neku malu uštedu. Naravno ako ne volite LC Power, imate recimo Raid Max, imate Cooler Master od 500 W bi bio sasvim dovoljan također, tako da na vama je da izaberete, ovo je samo neki predlog. Što se tiče hard diska, ja biram ovoga puta Toshibu, trenutno je najjeftinija, terabajt, sasvim dovoljno. Ono što bi predložio vama je da stavite SSD, ne mogu ovoj konfiguraciji, ali naravno vi možete da dodate. Ispod će vam biti nazivi komponenti, dakle ne mogu da stavljam linkove zato što nestane link i posle kad neko gleda recimo ovaj klip kroz godinu dana samo mi stižu komentari, ne rade linkovi. Dakle, nema linkova, stavit ću vam nazive svih komponenti. Ja sam što se cena tiče gledao u EMU jer su generalno najjeftiniji. I krećemo sa grafičkim karticama. Kao što sam rekao, 5 opcija, nijedna neće bottleneckovati zbog procesora, tako da možemo da stavimo više opcija, zavisi koliko imate para, neko neće previše da potroši, neko će malo više i tako dalje.
Prva opcija je sa ovom grafičkom karticom računar je nekih 500 €, to je naravno RX 460. Jako solidna grafička kartica, sve igrice ćete moći da igrate, možda neke čak na medium high, neke možda i malo više. Odlična za multiplayer, za LOL, za sve ostalo, ali kaže može da pokrene i sve ove jače naslove, jako je dobra, bit će uskoro na testu, tako da eto možete da vidite i konkretne neke frame rate-ove što se tiče igrica, ali s ovom karticom bez problema moćete sigurno da igrate sve, ima još 4 GB memorije, što je stvarno odlično. Sljedeći model je RX 470, dosta je bolji od 460-ice, malo je slabiji od 480-ice, znači tu je negdje između. Cena je, pa trenutno je, malo mi je teže da preporučim ovaj model zato što je 480-ica jako blizu njega, ali stavit ćemo ga, ima ljudi sa raznim potrebama. Dakle, ovo je 30.000 dinara, što je nekih 250 € otprilike. Jako dobra grafička, ovo je model sa 4 GB, moći ćete bukvalno sve da igrate na ultra, recimo 480 performanse minus nekih 5%, možda 10, ali vrlo retko 10% manje, što je stvarno odlično, dakle, stvarno jaka grafička kartica. Ima dosta modela, konkretno ovaj trenutno, da kažem, najjeftiniji je Safirov model sa onim referentnim coolerom, što znači da overclockovanje baš i nije neka opcija, ali opet biće ovo sasvim dobra opcija, znači sve high ultra bez problema. Sljedeća je isto ovo, samo 480, dakle 480 sa 4 GB. Ovaj model malo teže mogu da preporučim zato što je 480 sa 8 GB jako blizu. Razlika između ove dve kartice nije samo 4 i 8 GB, već je i u brzini memorije. Dakle, malo je brža memorija kod 480 sa 8 GB i donosi nešto bolje performanse. Tako da iskreno mislim da je bolje da preskočite ovaj model, ako možete, ako ste mogućnosti da izdvojite još malo i da uzmete 480 sa 8 GB. Ovo je oko 35-6 hiljada, a za 38-9 otprilike imate 480 sa 8 GB, što mislim da je trenutno neki best buy. I kao što sam rekao, sljedeći je 480 sa 8 GB, bio je u Win-Winu doskoro Power model koji je bio samo 36.000, mislim kažem samo jer su svi ovi onako skuplji. Jednostavno, ako pokušate, probajte negde da nađete Power model, isti su cooleri, dakle identične su kartice, samo je proizvođač drugačiji, jednostavno mnogo je jeftiniji. I na kraju, naravno, GTX 1060, bit će ona na testu, tako da mislim sve ove grafičke će biti na testu, neke su već bile i vidjet ćete naravno sve performanse. Što se tiče 1060, jednostavno bolje od RX 480 i to je činjenica, dakle 480 je malo bolja u nekim igricama koje su optimizovane za DirectX 12, dok je 1060 malo više bolja u svim ostalim igricama. Dakle, sa te strane 1060 je nešto bolja, hladnija je, tiša je i tako dalje, plus imate sve Nvidia tehnologije, imate Shadow Play i tako dalje, ima dosta stvari i jednostavno najbolje od ove, da kažem, nove serije grafičkih kartica. Sve to ćete naravno vidjeti i na testu. Opet 480 je dovoljno jeftinija da se opravda kupovina iste i da izgubite recimo možda nekih 5, retko kad 10 frame-ova u igricama. Ja mislim da je to sasvim ok. I eto, to je to, dakle, od 500 do 680 € da možete sve da igrate na ultra na kraju. Znači, ovo je stvarno sjajno. Dakle, prošli put kad sam recimo radio ovakve konfiguracije za 680 € igrate na ultra sa novim komponentama iz radnje, dakle ne ono sa kupujem prodajem, ne kombinacija sa polovnim, nego ono lagano igrate sve na ultra 60 frame-ova po sekundi nije bilo moguće. Dakle, grafička koja je mogla većinu na ultra, ali opet ne po ovim performansama sada, je bila 970, koja je koštala pa ko 1060 sad, a 960 koji je otprilike naslednik je 1060 sada, nije baš mogao sve na ultra, mogao je na high. Tako da, stvarno veliki napredak u performansama grafičkih kartica, stvarno. Cene kod nas jesu malo skuplje nego što se očekivalo možda, ali tu je porez, ovo ono, PDV-ovi, uvozi, carina,
i tako dalje. Jednostavno mi nikada nećemo imati cene kao u Americi i plus njihove cene su naznačene bez poreza, tako da ljudi često misle da ako je tamo PlayStation, ne znam, $200, da Amerikanci stvarno plate 200, ne plate 200, dođu na kasu i onda doplate porez, tako da malo je to drugačije, ali u svakom slučaju veliki pomak, mnogo više performancije za, da kažem, isto novca, što je stvarno jako dobro za gamere. Tako da nadam se da vam se dopao ovaj klip, pišite u komentarima koju bi možda konfiguraciju želi da vidite, možda da sklapam. Kažem, sve kartice će sigurno biti na testu, tako da obavezno subscribe ako hoćete to da vidite. I eto, to je to. Napišite neku konfiguraciju ako želite vi, možda imate neki bolji predlog, možda biste nešto zamenili, promenili i tako dalje. Slobodno pišite to u komentarima. Cilj je naravno da pomognemo nekome. Tako da, hvala što ste gledali, drugari, i vidimo se u sledećem klipu.